U 57. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Izjave prvoplasiranih na dvoranskom prvenstvu Srbije do 12 godina Mihajla Topića, Vanje Nikolića, Lazara Lukovića, Uroša Ređenovića, Dušice Popovske, Aleksandre Đokić, Helene Radman i Gale Ivanović date po završetku finalnih mečeva. Mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović objašnjava kako je osmislila edukativni centar za roditelje i decu kojeg je nedavno pokrenula. Pomoću njega roditelji mogu bolje da pomognu svojoj deci takmičarima. Momci, čestitam na sjajnom uspehu i na odličnim igrama. Sad prvo da Mihajla pitam kako ste, pitanje za sve, kako ste zadovoljni ovim prvenstvom i da li je... Kako da vam kažem, bilo je jako lepo prvenstvo. Baš su bile su i deca, puno deca su bile i baš mi se svidalo kako smo igrali. I onda svi su dobro igrali, i Vanja u finalu i Luković u polufinalu i sve to bilo jako lepo i baš je bio jedan lep trenutak. I pravo finale je bilo baš dobar meč. Da, baš je bilo dobar meč. Hvala ti. Vanja, kako si ti zadovoljan celim prvenstvom? Hvala, bilo je dobro i lepo sam igrao. U finalu? Jel si zadovoljan kvalitetom? Da. Dobro. Dobro. Hvala ti, Lazare. Sve ukupno, da li si zadovoljan kako je, yes, kako je sve ispalo? Yes. Mhm. Koji ti je bio možda najbolja igra? U kom kolu? Četvrtfinal. Protiv Stefana Nikolić. To... Bio je, boga mi, dug meč, skoro 3,5 sata. 3,5 sata. Uroše, isto to... pitanje za tebe. Ja sam zadovoljan, mnogo sam malo bolje za polufinale, za treće mesto, ali sve mu je okej. Pre toga je sve funkcionisalo, dobro. Da. Neću vas puno zadržavati, samo još jedno pitanje, da li planirate neki odmor i koje turnire ćete sad igrati, jel znate? Ja ću igrati sledeće Varen vikend u 14. državno znači prvenstvo. To ću igrati i to je to za ovaj mesec. Dobro, onda ćete možda i za reprezentaciju, verovatno, tako? Da, da. Vanja, ti znaš? Pa, neću nigde ići, ali ne znam, vidjet ću šta ću još igrati. Lazare, hoćeš ti možda negde na raspust? Ne, verujem. Ja ću verovatno igrati neke ete do kraja godine i eventualno državno do 14. Hvala ti, Uroše. Takođe, isto kao Lazar, ne verujem da ću nigde ići i odigrat ću koju etu, ali u Srbiji, malo van. I možda, mada ne verujem, do 14. državno. To je to, hvala vam puno i srećno cele godine. Hvala. Kako ste zadovoljni svojim igrama i da li je sve po očekivanju? Pa jako sam zadovoljna zato što sam prva. Najteži meč mi je bio u finale. To boga mi si u drugom setu gubila, da tako? Gubila sam 4-0 pa 6-4. I ovako druženje je bilo sjajno i bilo je puno deca. Znači, lepo se vi družite i inače. Dobro. Hvala ti, Aleksandra, isto pitanje za tebe. Pa... Da li si ukupno sve zadovoljna? Pa u suštini jesam zadovoljna. Naravno, najteži meč je bio protiv Dušice, ali... Mislim, igram nije možda bila baš na najvećem nivou, ali nije bilo loše, samo čudno je to što nije bio pun žrem na državnom, jednostavno. To je, znači, bilo je devojče na koje su mogli da dođe. Da, po mojom mišljenju mogli su da budu i trebalo bi na državnom da budu alternative, ali... Aha. Ali dobro, slažem se. Hvala ti. Helena, koji je tebi bio da najbolji meč i uopšte kako si zadovoljno? Pa, najteži meč mi je bio protiv Gale na razigravanju. Ja sam zadovoljna, ali mogla sam mnogo više da dam protiv Dušice. Protiv Dušice malo više, da. Dobro, hvala ti. Gala, ti kako se... Meni je najteži meč bio u polufinalu kad sam igrala protiv Saške. I zadovoljna sam, ali mogla sam... Malo bolje. Da. Dobro, sad ja sam hteo da vas pitam da li idete negde na raspust, ali čujem da uglavnom nećete ići, u stvari igrat ćete i Winter Cup, tako? Neke od vas? Dobro, ali ti si stalno na snegu, koliko čujem, kako ide ta karijera? Pa odlično. Ti si prva u Srbiji ili tako? Pa da. Mislim, prošle godine sam bila treća, ali pretprošle. Jel imaš neko sada takmičenje? Da, za vikend. Svaka čast. Eto, a što se tiče turnira, da li znate koje ćete igrati sada uskoro? Pa igrat ću državno do 12. Do 14. sada? Da, državno do 14. I valjda Winter Cup, tako? Do 14. Do 12. Dobro. Eto. Ja ću isto tako, državno do 14. i Winter Cup, sad idemo sa reprezentacijom na pripreme. I posle toga idem u Francusku Aro. Svaka čast, Helena. Ja ću isto igrati taj Winter Cup i
Eto, želim vam puno uspeha kada budete predstavljali Srbiju i uopšte tokom cele sezone. Hvala vam. Znam da ste pokrenuli pre nekoliko nedelja edukativni centar za decu i roditelje o kojem smo pričali, već pisali na našem sajtu, pa možete da pojasnite za naše čitaoce o čemu je reč? To mi je bilo u planu već duži vremenski period da pokrenem tako nešto, zato što na osnovu dosadašnjeg iskustva videla sam potrebu za tim da i roditelji treba da se edukuju kako bi bolje usmerili svoje dete na pravi put. Znači, da taj njegov razvoj ili nje, naravno kod igrača, bude pravilan kako treba. I kako je to osmišljeno? Koliko časova i kako? Da li online? Okay, da, sve online. Današnja, savremeni život je toliko ubrzan da sad sve možemo Skype, Viber, odnosno Viber, kako kome, god. Kome, šta bi govorio? WhatsApp jeste. Osmišljen je tako da traje mesec dana. Četiri treninga sa roditeljem, četiri treninga sa igračem, odvojeno. Znači, odvojeno sa roditeljem, odvojeno sa igračem, po sat vremena dogovaramo termin i pokriveno je više stvari. Glavni izvor jeste dosadašnji rad, znači ono što je potrebno detetu, kako da u stvari roditelji budu korisni detetu pre početka meča, kada i oni imaju najveću tremu, strah i pritisak, ali i tokom meča. Zato što interesantna stvar je da se deca, odnosno igrači, ajde, iznerviraju kada vide reakciju svojih roditelja. Hajde da vidimo zajedničkim radom kako mogu da im pomognu u toku meča, a ne kako da im odmognu. Da li je to ta radionica namenjena svim roditeljima? Evo, ja sam roditelj tenisera i znam da u nekim situacijama, sećam se, a i sada, nisam siguran kako da reagujem i šta da uradim. A da li je svim roditeljima namenjena? Pa namenjena je roditeljima koji prate decu na turnire. I koji prosto osjećaju da mogu više da pruže svoje deci, koji osjećaju da mogu da im pomognu, ali ne znaju kako. A po vašem mišljenju, da li je većina roditelja svesna da u tom procesu razvoja tenisera, da su oni vrlo bitni i da i oni treba nešto da nauče, saznaju, izmene? Po mom mišljenju, roditelji su najbitniji. E sad, da li su oni toga svesnije, pa zato sam ili vremenom postaju, pa zato sam uzela edukativni centar za roditelje, za decu, da postanu svesni zaista koliko su oni važna figura. Roditelji su najvažnija figura svom detetu. I oni su im uzor, gledaju u njih, sve gledaju u njih. E sad, kada se neki roditelji previše obaveze i odgovornosti stave na sebe, a tenis je sport gde treba da se razvija personalitet, znači karakterne ličnosti, osobine čoveka, znači da se razvija njihova samostalnost, samopouzdanje, pa hajde da roditelji pomognu svom detetu da razvije to, a ne da preuzmu na sebe neke obaveze i odgovornosti. I to je takođe deo edukativnog centra. E sad, većina roditelja nije svesna šta radi, da radi neke stvari umesto svog deteta, da bi mu olakšalo u stvari preuzima deo obaveze, jer treba da napravimo čoveka od tog igrača. Da, koji će putovati samostalno na turnire, na koleđ, negdje. Eto, hvala, pa nadam se da će to zaista imati efekta i značiti roditeljima.